A zaposleni u osnovnoj školi Nadežda Petrović u Velikoj Plani ove nedelje nisu dobili platu za razliku od svih svojih kolega u celoj Srbiji. Da li za ovog presedana stoje politički razlozi i u kakvoj je sve vezi sa dva puta poništenim konkursom na kojem je izabrana nepodobna direktorka? To će nam ovoga jutra otkriti moj sledeći sagovornik Ivan Bulajić, profesor u osnovnoj školi Nadežda Petrović, koji nam se uživo javlja iz Velike Plane. Gospodine Petroviću, dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. I odmah da vas pitam, da li je rešen ovaj problem? Da li su vam isplaćene plate? Dobro jutro vama i vašim gledalcima i hvala vam na ovom uključenju. Ja ću ovog jutra govoriti za vašu televiziju kao član školskog odbora ispred zaposlenih u osnovnoj školi Nadežda Petrović u Velikoj Plani, a legitimitet da to baš ja učinim brani činjenica da sam od strane kolega biran za njihovog predstavnika u školskom odboru 4 saziva, a u 2 mandata sam bio i predsednik školskog odbora. Dakle, kao što znate, prosvetni radnici u Srbiji primaju jedan deo plate svakog 21. u mesecu, što ovog meseca nije bio slučaj za zaposlene u osnovnoj školi Nadežda Petrović u Velikoj Plani. Dakle, bismo jedina škola u Srbiji, kao što ste rekli, čiji zaposleni nisu primili zaradu 21. ovog meseca, ovaj problem još uvek nije rešen, a mi se nadamo će biti rešen u što kraćem roku, obzirom da se kolege koje su kreditno zadužene nalaze u ozbiljnom problemu, jer nisu u mogućnosti da servisiraju svoje obaveze prema bankama. Da li ste dobili neko objašnjenje? Dakle, govorite o 21. danas je 24. novembar i da li ste u tom objašnjenju vi samo videli ili postoje neka fakta koje vam ukazuju da je možda ovo neisplaćivanje plata povezano sa činjenicom da je školski odbor ove godine 2 puta izabrao direktora škole, ali je u oba slučaja konkurs poništen? Vidite, školski odbor je blagovremeno u skladu sa zakonskom procedurom raspisao konkurs za izbor direktora škole. Međutim, članovi školskog odbora, predstavnici lokalne samouprave, inače nekada učenici naše škole koji baš i nisu ostali upamćeni po učenju i znanju, su inicirali inspekcijski nadzor sprovedenog konkursa prijavama prosvetnoj inspekciji, nakon čega je ministar poništio prvi konkurs i naložio da se konkurs ponovi. Istu sudbinu doživio je i ponovljeni konkurs, nakon čega je direktorki Vesni Ilić 8. novembra istekao mandat. Zakon predviđa da se u ovakvim situacijama imenuje vršilac dužnosti direktora do sprovođenja konkursa i izbora direktora, ali se imenovanjem vršioca dužnosti iz neobjašnjivih i nama nepoznatih razloga kasnilo punih 8 dana tokom kojih se naša škola našla u jednoj vrlo teškoj situaciji iz koje je proistekao i problem sa primanjem zarada. Da, Vesna Ilić, sada već bivša direktorka osnovne škole, kaže da je konkurs oboren jer ona nije po političkoj volji vlasti. Na osnovu čega je vaša koleginica donela taj zaključak? Pa ja to ne mogu da komentarišem, nemam neposredno saznanje o tome, a Vesna jeste iznela na jednoj od sednica školskog odbora da joj je poručeno tako nešto. Dakle, da nije politički podobna i da zato neće biti izabrana, odnosno imenovana za direktora. Vidite, ti konkursi su poništeni zbog nekih tehničkih detalja koji ni u kojoj meri nisu mogli uticati na ishod konkursa. Samo da napomenem da je prilikom izjašnjavanja zaposlenih kandidat Vesna Ilić dobila 36 od 42 glasa. Prisutni članovi na sednici školskog odbora su jednoglasno sa 5 od 9 glasova podržali istu kandidata. Je li tačno da je bilo pritisaka na članove školskog odbora da se ne pojave na glasanju ili da glasaju protiv vaše koleginice Ilić? Na koji način su se odvijali ti pritisci? To mogu da potvrdim jer su 2 člana školskog odbora, predstavnici savjeta roditelja, jasno na sednici školskog odbora izneli takve navode, što je ušlo u zapisnik sa sednice, a i date su izjave službenicima policijske stanice u Velikoj Plani o tome. Jedan član školskog odbora je kontaktiran telefonom, a drugi preko posrednika. Druge detalje zaista ne znam. Da. I, dakle, pre nekoliko dana, umesto vaše koleginice Ilić, na tu funkciju je stupio vršilac dužnosti direktora. O kome je reč i da li je on politički podoban? Pa, ja znam samo da je bila direktor gimnazije u Velikoj Plani i da na konkursu pred leto nije reizabrana, već je podršku kolektiva
gde je bila dugo godina direktor i školskog odbora, dobio drugi kandidat na osnovu čega je imenovan za direktora od strane ministra. Da. I šta će sada da rade zaposleni u osnovnoj školi Nadežda Petrović? Da li planirate neku vrstu protesta, obraćanja institucijama? Znate li uopšte ko je nadležan za ovakva pitanja? Školski odbor je uputio ministru dopis u kojem smo ga upoznali sa situacijom u kojoj se nalazimo i to je ono što mi kao školski odbor možemo, a zaposleni u školi polažu nadu naše institucije sistema i verujemo da nadležni organi će utvrditi ko treba da snosi odgovornost zato što nismo primili svoje zarade. O daljim koracima ćemo se dogovoriti u zavisnosti od toga kako situacija bude tekla, da li će se rešiti u neko skorije vreme ili ne. Kakvo je raspoloženje zaposlenih u vašoj školi? Da li većinom vaših kolega, da li većina vaših kolega bi želela da ona direktorka koju ste izabrali, da ona i ostane i postane, dakle, direktorka škole? To ćemo ubrzo videti na ponovljenom, dakle, trećem konkursu, jer smo dobili rešenje ministra da se konkurs ponovi. Vršilac dužnosti direktora ima mandat 6 meseci, 4 meseca pre isteka mandata vršioca dužnosti, vršilac dužnosti u obavezi da sa školskim odborom raspiše konkurs. Dakle, najdalje u naredne 2 meseca biće raspisan treći konkurs za direktora, pa ćemo videti na glasanju kakvo je raspoloženje u kolektivu i da li bivša direktorka i dalje ima podršku kakvu je imala i do sada. A da li ova vest, gospodine Bulajiću, od koje smo počeli, a to je da niste dobili plate kada i sve vaše kolege u Srbiji, da li je ona pokolebala vaše kolege? Da li mislite da su zastrašeni, da će možda preispitati svoje glasanje i da će se prilagoditi onim podobnijim kandidatima? Ne, svako. Ja to ne očekujem. Mogu samo da kažem da ono što se osjeća u kolektivu trenutno, to je jedan revolt zbog ovoga što se radi sa našom školom. Mi smo ministru uputili i jedan dopis pre ovog dopisa u vezi plata, gde smo nakon poništenja drugog konkursa tražili od ministra da uvaži rezultate glasanja prilikom izjašnjavanja zaposlenih na nastavničkom veću, da uvaži mišljenje i predlog školskog odbora i da imenuje direktora u skladu sa zakonskom procedurom. Da, i na koji način u stvari ministarstvo može da vrši pritiske na osnovnu školu? Dakle, evo, izgleda da niste dobili platu. Šta je to što i zaposleni i jedna osnovna škola, za šta možete da budete uskraćeni ukoliko donesete neku hipotez koji se možda ministarstvu ne dopada? Pa, iskreno ne očekujem nikakve pritiske, bar tih pritisaka ne bi trebalo da bude i da postoji tako nešto u jednoj pravnoj državi, a Srbija svakako jeste pravna država i ja se nadam da do nikakvih pritisaka na zaposlene neće doći. Mi ćemo se na trećem konkursu ponovo izjasniti, onako kako ćemo se izjasniti, možda se čujemo još koji put nakon ovoga, da razgovaramo o rezultatima tog trećeg konkursa i vidjet ćemo ko će biti izabran za direktora. Nadam se da će ministar imenovati direktora imenovati za direktora kandidata koji bude imao najveću podršku kolektiva i koji bude predložen po mišljenju školskog odbora za direktora škole. Mada ministar ima naravno diskreciono pravo da imenuje bilo koje kandidata. Da, svakako da ćemo ispratiti ovaj slučaj do kraja, ispratit ćemo i taj treći konkurs. Gospodine Bulajiću, hvala vam što ste govorili za Probudi se. Profesor osnovne škole Nadežda Petrović nam se javio iz Velike Plane.